Dezinfekcija, dezinsekcije i deratizacije skup mere i metoda za suzbijanje uništavanja organizama koji mogu biti prenosioci zaraznih bolesti ili njihovi rezervoari, izazivači alergijske reakcije, imati toksično delovanje ili su na drugi način štetni po zdravlje čoveka i njegovu okolinu. DDD se sprovodi bezmalo u svim objektima za proizvodnju, skladištenje i promet životnih namirnica, poslovnim objektima, ugostiteljskim i trgovinskim objektima, školama i dečjim ustanovama, zdravstvenim ustanovama, stambenim jedinicama, prevoznim sredstvima, javnim površinama, parkovima, svuda gde mogu biti opasnost. Zbog toga je jako važno da se prve informacije uvek podale sa stručnim timovima. Znači, štiteći zdravlje životinja, mi štitimo i zdravlje ljudi. I 50 godina sekcije. Sekcija je osnovana još davne 1973. godine. Šef katedre na zoohigijeni na Veterinarskom fakultetu u Beogradu, profesor dr. Ivan Puhač, je imao viziju i hvala mu, jer eto, imamo i čime da, način da se družimo, ali i da razmenjujemo iskustva. Jer ovaj događaj je takav da se tu razmenjuju iskustva, šta se s čime može, znači kroz radove referate, šta se s čime može uništiti. Kod insekata i kod bakterija pojavlja se rezistencija. Tu na skupu možemo opet razmenimo iskustva šta može, šta pomaže. Ovaj skup se bavi i efikasnošću novih preparata, jer neki preparati, insekti postanu rezistenti, a onda mora da se napravi nešto novo. Skup se bavi zaštitom životne sredine, šta se radi sa preostalim hemikalijama, sa ambalažom, znači i time, i pored toga se provlači malo naš predmet zoohigijena, to je higijena smeštaja i držanja životinja, jer sve to utiče ne samo na kvalitet mesa, nego na pojavu i ekto i endoparazita. Znači, skup nam je takav. Ima baš dobar moto, jedan svet, jedno zdravlje, i to je to. Da bi se ovakvim temama bavili, neophodno je dugogodišnje učenje, istraživanje, visok naučni rad. A mi imamo takav kadar. Da li je nama zapravo ta zoohigijena negde preventiva u svemu ovom? Apsolutno, apsolutno. Ja kad držim prvo predavanje ili drugo, nebitno, kod nas je običaj i da šef katedra održi prvo ili držimo zajedno, ono što kažem studentima veterine, to je da kada vi vodite računa o zoohigijeni, a zoohigijena nije samo izgradnja objekta, zoohigijena obuhvata dezinfekciju, dezinsekciju, deratizaciju. Znači, kad ti te mere sprovodiš u objektu kako treba i kad još vodiš računa o mikroklimatskim uslovima, o temperaturi i vlažnosti i ventilaciji objekta, onda tu veterinar nema mnogo posla. Osim vakcinacije, koja je obavezna, nema antibiotika, nema lečenja, samo dobra hrana, dobri zoohigijenski uslovi, dobar DDD, ta dezinfekcija, pravilno sprovođenje, i onda je to, ne mogu da kažem idealno, ali tu smo negde, kad bi to sve tako bilo, a mi se trudimo. Mere dezinfekcije, dezinsekcije i deratizacije su jako bitne u pogonima u kojima se proizvodi hrana. Domen veterinara su objekti, klanice, mlekare i tamo gde su životinje. I to je isto jako važno, da glodari i insekti ne prenesu na tu životinju koju mi treba da zakoljemo, jedemo, ta životinja mora da bude zdrava. Znači, i to je domen zoohigijene, zapravo i ovog skupa. I tu radimo. Pogone za animalne proizvode, farme, to je to. Sada jako puno sve je popularnije, ne samo u domenu proizvodnje životinske hrane, nego proizvodnje hrane uopšte. Taj neki ekosistem, organska proizvodnja. Koliko zaista možemo protiv svih pošasti da se borimo i organskim preparatima? Ima, ja sam pre dve... Još uvek... Da. Pa u svetu se dosta koriste razna eterična ulja koja imaju insekticidno dejstvo, na primjer. A onda tu su repelenti sa kojima se mi mažemo protiv komaraca, oni su svi na biljnoj bazi. A onda prošle godine sam na našim inovacijama znanja iz DDD-a na fakultetu imala rad. Ja sam čula od nekoga da može da se koristi diatomejska zemlja kad je u pitanju kokošija pipa.
i našla rad, prevela i o tom radu sam pričala na inovacijama. Znači, kokošija pipa je postala rezistentna na mnoge grupe insekticida, a ova diatomejska zemlja može dosta toga da uradi. Jako mnogo može da pomogne ako se neko ozbiljno potrudi. Tako da ima tu i radova tih, kako sa nečim. Evo, konkretno danas ćemo imati dva referata o ovim smrdibubama. Znate da su veliki problem, veliki. I mene baš interesuje jedan, mislim da je preparat na biljnoj bazi, pa ćemo da vidimo šta je to. Kažem, tu čujemo novo, onda neko od tog novog napravi još, ima ideju, pa još potraži, pa napravi nešto novo. Nije prosto ni napraviti, nije lako, jer 10 godina traju ispitivanja i istraživanja da se formuliše formula i da se taj neki insekticid stavi na tržište. Mi ovde na ovim skupovima i na inovacijama znanja učimo kolege veterinare i one koji to rade, da mora količina koju je propisao proizvođač, ovo sad kažem i za šire stanovništvo, ono što je propisao, napisao na flaši, stavi 0,1 ml u 1 litar, apsolutno tako treba, onda neće biti pojave rezistencije, ali onda nema ni subdoziranja pa da ne deluje. Znači, toga se treba pridržavati, jer je neko to ispitao. Konkretno mi na katedri smo masu ovih sredstava za insekte, za bubašvabe, za pacove, katedra za zoohigijenu i katedra za farmakologiju i toksikologiju ispitala. Naravno, za kraj da kažemo da struka nije svemoćna, jer samo u saradnji sa nama, bez obzira da li smo fizičko, pravno lice ili znatiželjnik, možemo da preventivno delujemo, jer od one ekologije i bačenog pačeta, najlona, papira, limenke, pa do našeg tanjira, kratak je put, verovali ili ne.